Specijalna gošća u današnjoj emisiji 100 minuta je Goca Vidaković. Kao što svi znate, Goca se bavi muzikom prevashodno, ali i pevanjem. Goca, karijeru si počela svirajući klavijature i pevajući. Zašto više ne sviraš klavijature? Pazi ovako, ja ne sviram klavijature, ali klavir sviram. 12 godina sam išla u tu muzičku školu i svirala taj klavir, razumeš? Tako da radim u baletskoj školi. Tamo sam ko repetitor, da. Tako da održavam kondiciju na klavijaturama, ali klavijature kao klavijature ne. Ne, tim se. Pa zato što znaš šta teško je svirati i pevati. A nešto baš nemam neku tehniku što se ove vrste svirke tiče, znaš. Ali i lakše je samo pevati, mislim. A to mi je i draže, onako. Imaš zaista divan glas i mogla si da biraš vrstu muzike kojom ćeš te baviti. Zašto baš ova vrsta? Pa pazi, ova vrsta je... to ne radi svako, znaš. Narodnjaci ne dolaze u obzir, pazi, to, mislim, to nikako. Klasiku volim da slušam, džez, obožavam da slušam, blues, ali tu još nisam onako u tom fazonu, znaš, džez je najteže pevati, dobro, naravno, posle opere, jel? Ali džez je najteže pevati i onda, znaš, ono, nikako nisam u tom fazonu, a ovo mi je onako sjajno, znaš, to je onako... ono što mi prija i stvarno se, ja sam svaki put onako, sa srcem to radim, razumeš? Baš onako volim. Mene interesuje ko su ti bili uzori, kad si bila mala. Uzori? Jao. Priznaj sada sve. Ja, pazi ovako, mislim, ja pazi, blues je za mene sjajan. Jako volim da slušam Claptona i Cockera. Ali Whitney Houston je sjajna pevačica, sjajna. A najbolja sada trenutno je Ceca Slavković, moram da je spomenem, jer me ona oduševljava i kao pojava i kao lik i kao... kako se ona profesionalno odnosi prema poslu. Mislim, ja sam je, imala sam sreću da je vidim, razumeš, da je upoznam. I to je neverovatna devojka kako ona to, znaš, ono radi. I tako da mogu komotno da kažem da je Ceca sjajna, ali to mi nije bilo na početku, naravno, ona još nije radila. Da. Ona. Ali da ne kažem šta sam slušala u osnovne, mislim, kao i svi ono. Ne, to ne. Dobro, evo ovako. Mene interesuje, pošto ti sviraš sa raznim ljudima, ko su svi ti ljudi sa kojima si dosad radila i sa kojima sad radiš? Ja, pazi sad ovako. Počela sam, kao što si spomenula, klavijature da sviram i da pevam u grupi Bepa Joseph. Tako smo se zvali. Inače, Bane iz Džukele je svirao i kako se zove, ne znam kako se zove, i Micke je bio tamo, bubnjar, on se sada bavi narodnjacima, moram da kažem Micke. Kasnije, pa radila sam sa Solgom, sa Vladom Rusićem, Perom, znaš, uglavnom sa svim muzičarima, sa Medom na koncertima, me zvao kao gosta i... pa ne znam, mislim, ono, stvarno sa svima, onako. A sada, naravno, mislim, videli su gledalci s kime sada radim. A, da, kako sam to zaboravila. Naravno, Bađe, i Deda Deki iz pozorišta i ta kompanija, znaš, oni su mi onako sjajni, zato što su oni onako za mene jedni profesionalci. Jako sam puno naučila, sam s njima 3 godine radila, jako sam, onako, baš sam puno naučila od njih, onako ti neki finese, aranžmani, znaš, ovo, ono. I da, oni su sjajni. Jager, da, ko je tamo Marsa, da ne izostavim nekog, da se ne uvredi, Branko. Joj, Besni, da, Besni, naravno. Jao, Darko, Bađim Buraser, da. Da, i to je to, sad radim sa Dančom, Nimčom, Canetom i Žulćom. Kao što si već malo pre spomenula, ti sviraš trenutno sa našim bendom kuzinim, Perpetu Mobile, i mene interesuje kako ti izlaziš na kraj sa njim. Ja, pa oni su sjajni, malo žolti, ne, sjajni su oni, pa mislim to je onako uživanci s njima raditi, zato što, ma slažemo se, najbitnije je, znaš, u grupi, kad s nekim radiš, da imaš jedne međuljudske odnose. Ako toga nema, džabe ti je što ti super sviraš, sjajno sviraš, kad to, mislim, znaš, svađanje i ostalo, znaš, to prvo treba da bude i onda, naravno, mislim, čuje se kako to zvuči i mislim da oni to jako dobro rade i pa ne bi ja ni radila da ne rade. Dobro to.